Este Brandon y yo sabía Nicola y yo sabía Kevin. Kao što vidite, ali sad moram da sačekam Miha. Haj, pošto pošto došli smo rano, evo sad sam bio... Da, pošto sad sam bio na koncertu i da, i onda sam otim se na kući i da, onda sam na maskembalu, snimat ću ga na maskembalu, tako što ljudi izlažem, bit će ekstra, vi ne znate sve za biti na maskembalu, pa za to je magija, vidjet ćete kada se, ali, još neka stvar, još ću snimati s Markom, to je obavezno, i samo zato, molite vi, podržite kanal, što ja stvarno nisam dobar youtuber i tek sam snimao specijal za 4 subscribera, ali molite podržite mi kanal i sve najbolje za vas. Peace!